Šta tamo svijetli? Vidi. Gde? Lažeš? Da ne ja. Plajde nešto. Da, vidiš. Sred noći, nestvarno, znači sve je bilo svetlo kao da, nije bilo nevremena, munje, nina. Kako je stočaje? Šta je? Evo ga. Jeste, brate. Sića, brate! Ajoj, brate! Evo, sruši mi drvo. Brate, jako da sam čuo nešto. Ozbiljno. Ne, šta se desilo upravo? Videli smo vanzemaljce, snimili smo. Imaju G tačku, ono da ste i prevrtali ko Felix, pa neće snimljati se kod jedan vanzemaljce. Ljudi! Vanzemaljci postoje, sića! Šta je ovo? Gde da pričaš s ovim? Neki vuz opasan, otvijek ima fijaž, brate. Vidjet ćemo, ko se neki problem? Usrala sam se živo. Šta je bilo? Žena iz mraka. Aj, oj, to daj gaz, gaz, gaz. Biš. Da, da. Ne znam šta da kažem, brate. Bukvalno ja ne znam šta da kažem. Sedeli smo ljudi sa vanzemaljcem. Upoznali ja smo... Ja podržam te. Da li postoje vanzemaljci, ja sam bio sa vanzemaljcem sad malo pre. I moj život neće biti isti. Jel spuk je dovoljno ljudi, a? Balkanski misteri. Današnja tema će biti, verovali ili ne, vanzemaljci. Triki je omiljena tema. Kao što znate, Triki je preopterećen vanzemaljcima. Ne znam da ste skontali, ali dešavalo se par puta da me Sića sprda. Sića voli da me sprda, znači o vanzemaljcima. Čak sam imao neke slučajeve, sada ne pričam, da ne pomislim da sam lud, gdje sam video nešto na nebu, ali verite mi ljudi, postoje vanzemaljci i tu se kreću oko vas i pored vas. A sa druge strane sam ja. %99,99% da vanzemaljci postoje. Znači ja verujem da vanzemaljci postoje. Međutim, 100% sam siguran da vanzemaljci nikada nisu bili na planeti Zemlji. Sigurno nijedan vanzemaljac nas nikad nije posjetio, niti je došao tu da vidi kakvi smo mi. I eto, tako on se sakrio od nas u Area 51 Lil A, bro. Ko je spominio Area 51 konju? Iho, kako ću ga razbiti, znači... God za veru, ne sme ti kažem. Ne mogu da ga slušam više. Ne mogu da ga slušam, ljudi! Ubit ću te, Sića, znači... Mani se vanzemaljaca! Nemoj da mi uništavaš sve! S obzirom sa prethodno, mislim da se ove teorije zavere budalaština, nisam se ošto dubljivo u temu i nisam se toliko ni informisao. Pogledao sam brdo snimaka i shvatio sam da puno njih su u suštini samo kompjuterski generisani. To nije čak ni toliko teško. Onda je bilo klipova gde su se vidjeli leševi od vanzemaljaca. Tačnije, mumije od vanzemaljca. Onda s druge strane imate toliko realne voštane figure poznatih ličnosti da je jednostavno jako ih je teško razlikovati od stvarnih ljudi. A kada su stvari neobjašnjive,
tu nastaju teorije zavere. U svijetu ima brdo misterija što se tiče vanzemaljaca, ali ovo su balkanske misterije, tako da ćemo sada se fokusiramo na Balkan. Mnogi tvrde da Srbija, zato što nije popularna zemlja i zato što nema puno ljudi, da je ovo odlično mjesto za sakrivanje vanzemaljaca, da oni tu vrše njihove eksperimente. Ovo su neki od lokalnih priča. Pilot koji je za svoje vrijeme imao čak 3 susreta sa vanzemaljcima, tek kada je otišao u penziju je iskupio hrabrost da kaže. Neki ljudi su čak izašli na televiziju. Fotoaparatom je snimila neobičan letići objekat. A evo mjesec i ta tačkica, evo. Ono što je Blago je video, podsjeća na neobičnu vanzemaljsku letelicu. Vidio sam taj oreol ispred. Snimci autopsije vanzemaljca na samom VMA. Međutim, mjesto koje je najviše povezano sa vanzemaljcima je Rtanj. Rtanj je najveća teorija zavere na Balkanu. Ne samo zato što je ogromna planina, nego zbog brojnosti teorija zavera koje se povezuju sa samom lokacijom. Rtanj ima oblik trostrane piramide, a navodno je to samo jedna od 3 na cijelom svijetu. Druga se nalazi na Antarktiku, dok je treću progutala zemlja. Prema predanjima, najstarija civilizacija na zemlji ih je gradila jer su pomagale u uzdizanju duhovne energije. Tek kasnije su građene četvorostrane. NLO udruženja i agencije iz cijelog svijeta žele su da postave istraživačke centre na Rtanju, ali država Srbija to nije dozvoljavala. Na planini se dešavaju čudne pojave. Javljaju se neobične letilice, vanzemaljci, svjetleće lopte, koji se iznenada pojavljuju i nestaju, a pojedini su čuli i jezive glasove od vanzemaljaca. Mnogi tvrde da su tu portali za teleportovanje, kuda dolaze vanzemaljci. Uglavnom, skontali ste da ima jako puno teorije zavera. Na nama je da razotkrijemo što više možemo. Šta smeješ? I sada ćemo da razotkrijemo prvu teoriju, a to je da je Rtanj centar sveta. Kako to ima smisla, slušajte me, čekajte. Kada se spoje svi kontinenti, Rtanj treba da budu u sredini. Gdje je to Evropa? Jel, Rtanj, to je Srbija deluje kao centar? Ne. Ozbiljno? Da. Ljudi, riješili smo prvu misteriju, a sada pogledajte šta je triki video na nebo. Evo šta se desi kad dođe ludak. Ajde, razumirat ću. Jel se plame? Zato što ide ka nama ili... Gdje ide ka nama, vidjelo bi se da je avion išao bi levo, desni avion ti svetli, vide se krila kako svetle, oni to ti signaliziraju ko blinkeri. I šta je za ovo? To je nešto! Šta je, ajde? Zagnat ti se daš memo naprišli vdakom. Ali evo ti, gdje se pomer? Gdje se pomer, jel? Evo sad gledam da imam šta će desiti. Možda je helikopter neki pozna. Ljudi, ne kreći se! Oh my god, našli sam svemirski brod. Evoj da me ne kreći. Sve se tresli. Pogledaj konj u vodeni. Pogledaj kako se... Viš da sve jače sad sve. Gledaj koliko gori. Pazi, hoći da snim, brad. Gledaj koliko gori, konj u vodeni snime, gledaj koliko gori. To nije avion, nije ništa. I svetli belo pritom. Pogledaj Znači što ste izajebao, ja ti garantujem da si uvatio nešto, a vidit ću, na vestima. Pomera se. Al pogledaj kako se on pomera, no. Vidiš? Nemaš tamo ni planinu, ni ništa. Koji avion leti? Nijedan avion nije lansiran sad da leti, šta god da leti, može da leti mlaznjak koji ide brzinom svetlosti. Ovo je nenormalno kako leti, gledaj ovo. Nije to ali... E, ali treperi, brate. Ima rep koji treperi. Ima rep, kažu kad te puknem u rep. Majke mi, brate, ne lažem te. Ali tamo je suči. Pogledaj na kameri, viš kako iza njega malo treperi. Nemoj da se... Pogledaj na kameri, zoomirano je 100 puta. Viš kako malo treperi iza njega. Pa šta je to? Pa helikopter neki. Nije helikopter! Ne može helikopter tako da leti, konju jedan. Al ste vi svjesni ljudi da je to stajalo u mjestu? Znači ja ću ubiti sad, znači ja moram ovako da gledam. Pa zna, ispadam. Pušta se. Ali i dalje ko jedna lama. Ugasio se, sića. Ugasio se, nestalo, ugasio se. Znači, da je Bog crkva.
udelio sam tačno čašicu. Ovo, evo, gledaj. Kožu si skinuo sebi, brate. Ovo ga je krug, tačno. Šta radim, zemaljci iskačem kroz prozor. Sutra ćeš na vestima vidjeti sve. Ajde, ako budu bilo sutra na vestima, imamo celu epizodu onda. Čekaj, stani, nema, mora nešto jače se kladim. Znači, samo zato što si ti čovjek koji ne veruje vanzemaljci, a ideš tamo vodit ćete da je... Leglo vanzemaljac. Znaš šta ja mislim da se desilo? Evo, ovako bi jedan helikopter koji ovako leta od nas, jedan lučan skrene na levo. Što je toliko stojao? Znaš ti koliko sam to već dugo vidio? Nije stojao, on je ovako leto. Znaš ti koliko sam već toliko dugo vidio? Znači, on evo, sam vidio kako je krenuo da se pali jače, onda mi je najlogično bilo. I onda sam god spitao, on je rekao da je zvezda Severinač. Zašto? Zato što se nije kretalo. Jer se zvezde ne kreću, konju jedan ako nije znao. Ja sam jako sefestiniran, majke mi... Pa zavisno stvarno bude na vestima sutra. Pa bit će. Prijetno februarsko jutro u Srbiji i temperature su u celoj zemlji iznad nule. Zavisno sutra, 3 kg na pinku. To ništa nije treptalo, pa stalo. Ja sutra. Ja sam ozbiljan, brate. Znaš ti šta je, kakav satelit, satelit... Kad se vidi, on ovako, gledaj. Pali se i onda se vidi, da samo nestaje. Helikopter, brat, ima jer... Ima helikopter, ne leti sad, dobro ne. Nije, nema me tuć. Samo nisu vanredne situacije, konju jedan. A što je ono kad nešto želiš da vidiš, on ti to i vidiš. Ti manifesto, pa si vanredne maljce. Ne, šar, šta se desilo upravo? Videli smo vanzemaljce, snimili smo. Trik je video vanzemaljce. A, ozbiljno. Ne verujem. A šta mi ne veruješ, ozbiljno ti kažem. Stajalo je i onda je krenulo da se kreće. Vidjet ćeš, znači samo me nervioš, vidjet ćeš, eto. A ovo je iz... Nema me smrdati, bre! Ovo je iz mrvinaca. Ali, znaš, ja ne mogu da vjerujem da piše mravinaca i da on gleda u to i kaže marvinaca. Inače, Sićo, ovo je Milivoj Milinković iz mravinaca, a ovo je Milinko Milivojević iz marvinaca. Uglavnom, ja se izvinjam prvoj televiziji, sad ćemo malo da se isprozivam ako gledate, izvinite. Inače, cijela naš serijal je dosta inspirisan s tom emisijom. I oni su bukvalno koristili iste glumce. U dve različite epizode. Ovo je video, vanzemaljce, a ovaj je video Ukleti most. Mogu se naći nek trećeg čovjeka koji će da priča o ovakvim stvarima ako su istražili ljude koje će da potplaćaju i da lažu. Sve o svemu već smo našli veliku grešku, a to je kod mosta Bistrica, da. Brat. Ovo je naš moderni distrek na prvu televiziju. Ovo je samo idemo da vidimo. Ako lažete, to je distrek. Ako ne lažete, svaka čast. Evo ruke odmah, s rukom, tako je. Ajmo ti idu u tom pravcu. Da, ja bih idu više. Gledaj, stvarno idu u tom pravcu. Ja vidiš da idu konju jedan. Možda su pali, možda su srušili. Znaš šta mislim da da, ali sam mislim. Ne, to nisu vatrogasci, to su vartogasci. Ajde, evo. Eko, da, ako bi stvarno nešto vidio tako da nam svetli ispred glave, ceo život bi posvetio tome da istražim šta je to. Da bi košarku batalio sudu sa rukom sa vanzemaljcem, brate. Znaš? Znači, to kod vozno nađem nekog vanzemaljca ili nemaš da vidimo. Znači, nemaš pojma. Da su veliki vanzemaljci. Znaš ti da sam ja razmišljao ceo život, to nikad nikom nisam radio, zato što sam mislio da će ljudi misliti sam lud. Ja bih volao da mene ukradu vanzemaljci i da se vratim ovde sa brodom njihovim. Ja bih bio najveći heroj svih heroja ikada. Kakav Tesla? Kakav Novak Đoković? Kakav Tesla, kakav ovaj Milutin Milanković, brate. Ja bih bio najveći heroj svih heroja i naučnika i... Možda, stani bre. Nikad bih bio popularan, svi bih teo znao što se desilo u tom brodu. Niko ne bi saznao, ali mi ovaj... Neće mene bolje do tako. Kako oni radili time su merili, pa ću da vam ja pozitivni. Fora je da imaš neki merač koji će da meri one elektromagnetne ove frekvencije. I sad... Jel veruješ u vanzemaljce? Da li verujem? Pa verovat ću kad ih vidim. Čujemo, hvala ti puno, brate. Ćao. Trike, evi ti išao u Černobil? Da. Stvarno? Kako pitanje, pa imam želji, idem tamo. Ljudi moji, pa vi znate da je snimljena životinja bez glave čarno, bilo kako pretrčava prugu. A Triki odmah ima, znači, teoriju zavere. Na 10. nivou. Oći mi ići u Černobil. Jasno, vidio životinju bez glave. Da, kao nije veze što me godine. Evo, već je ukuca glava, već je ukuca video. Normalno, užasno, snimak u okviru vanzemaljac. Radi konju jedan, Černobil. Pretrčava životinja bez glave. Mutirano. Kada je? Znam više od tebe u samom startu. Hvala me, evo razlog zašto ovdje ide. S ovim okvirom, brate. Kako mi je povrvat?
A pogledaj konju jadan, znači, to sam video na tom. A može biti, iskreno. I samo je u Photoshopu sjeću glavu. Šta da sam da ti to uradim? Hoćeš da mu stavim glavu nazad i da, da uradim klip? Juh, kako bi volao da te ujede taj bez glave. Čime će me bez budala jedan? Uješće te samo da ga vidiš koji je. Palit ste kopitom po toj glavi. Daj mu jedu neka životinja trikao, e, eto ti, sad veraš. I pa makar i crko to boje da ne reći, ali ti crkni konja, ali znaš da ti sveći zbog te životinje, konjina jedna. A možda složim da će ovo biti najbolji serijelin kada? Pa hoće, zato što brate, pa hoće. I da, jednako leži po... Sad si iznervirao. A ne veram, zašto sam, ja znam sad on mene tu pecka. Snimio si konju jedan van zemaljce. Ne mogu se izvijeti, žene su mi smemali. Sama je van zemaljske, nego ne idite zemlje, ono ne mogu nikako da dođu do zemlje, ne. Imaju get touch horror da se ne prevrtali ko Felix, pa neće da dođu da im se brod van zemaljske ne bi prevrto ovako, razumeš? Što bit ćemo, mi da idemo tamo da vidimo da ćemo nešto vidjeti, a ne da slušamo ove milinke i ostane majmure. Znači, razumeš, to me nervira. Leti beba, ima kosu, ono, visi mu beba i govori mu, Dragane, u šumi, tropskoj šumi, sam. Ide čovjek noć onako, čovjek živi ko Tarzan. Mrtvi mrak, ono, oblac, čovjek živi ko prašumar, ono. Vidi dete kako leti, on stoji. To je normalno, znaš, ali misli da je gol. Kao gleda ga, znaš, Dragane. Dođi. A on onako razmišlja se, šta je? Da ne, da je bolje da kaže, šta je? Nisam to trebao da kažem, zbog toga se on iznervirao, znaš, a nešto je video, dete koje lepi. Pa se iznervirao. E, zato ja hoću da vidim, da li ovi lažu, ali ne lažu, ali sem! Mene grlo boli u život, svako nisam ismeo, znaš. Razumeš, sad sam pukao, iznervirao sam se, ovaj prvi put da sam zabeležen na ovakvom izdravi. Imao sam raspravu, da li Aca Lukas poznatio Snoop Dogg? Kad sam već izgubio živci, sve živo, kad sam pukao, ja sam tek onda skontao, o čemu ja pričam, brate, s kakvom ja budalom pričam, razumeš? Isti dobro. Tele! Uđu, uđu! Ajde, iznijemo teorije zavere epizoda. Ali ja bi se Lukas poznati, ja sam dobro. Znači ti činjenica, samo da to... Zato što je Aj napunio dve arene. E, Aca Lukas je poznatiji od Snoop Dogga napunio u Srbiji dve arene. Pa bi napunio u Indoneziji dve arene. Za redom, dan za dan, kao jedna. Kad bi Snoop Dogg napunio... Dobro, nešto što te ja nije znam. Jesi vidi koliko si isplaku? Znači ti kakve ja probleme imam u životu. Mislim da znao, Aca Lukas, pogledaš ovaj klip, pa pozivim si... moj, nismo mislili ništa protiv tebe. Pa jo. Si dobro, brate. Meni je jako loše. Sada mi je dobro, ti jedno pričam. Znači, ti mlađe. Kod me neko istugo, brate, majke mi se istrošio, znači žive dobro, brate. Znači, majke, daj, čudno pričam, ali tako? Da, jako! Evo, niš, viš niš, majke mi. Ne, znaš šta, da imaš moment kad pukneš od Janom, tako sam ja pukao kad sam čuo od Janom burek od trešanja, znaš ti. Čemu da jete trikove? Ja sam krenuo da se derim, zašto nisam čuo, čuoš burek od trešanja, toliko je, znaš ono... Ali stvarno, ja sam krenuo da plačem! E, sad se smirio, sad mi bude malo. Ali dalje onako ste... Znači, brat. O, ja sam doživio neki trast, ko sam... Evo opet, brat. Evo,
Ko sam na drogiran, majke mi. Ljudi, da li ima bolji duo za balkanske misterije? Da, ovaj daj je klipo van za majicu me i rtnju. Ja vam moram pit voda, nije noranč. Treba zvati Snoop Dogga da pravimo podcast jer je teže naći Acu Lukasa. Pošto on poznati. Ja što me boli grli. E, a te boli ovdje? Ne, meni to jako boli. Tu imam neka kočenja. Ja stopim, brate, majke nič. Nije mi dobro, brate. Ja, baš, znaš kako sam... Znaš koji sam ja trans doživao, brate? Znači, meni nije... Evo opet, brate! I opet samo kad dve godine nisam ovdje. I znaš kako da plaćaš za neke... Ma ne, brate, majke mi... Znači, nisam ovdje pa kao dete. Nije tako plakao. Od kad je vidio vance vanjice? Oh my god! Razumeš? Zbog ovog serijala ću definitivno bankrotirati. Jer pogledajte ljudi, kupio sam merač. S ovim ćemo moći da detektujemo sve paranormalne energije i aktivnosti gdje god idemo. Krivo mi što nisam imao kad smo išli na most. Sad već kad imamo rtanje tamo ima puno elektromagnetnih polja koje ne trebaju da budu tamo. Tako da sad ćemo moći sami da ih detektujemo. Ok, nula. Ako mora da mi dalje nula. A imamo tu jedan Wi-Fi koji izgleda očajno. Ok. Oho! Oh my god, vidi! A joj, ako okrenem da pišti na planini negdje u nedođe ima ja se usredem ko sisa. Ništa. Ništa, ni komp. Znači, samo Wi-Fi. Aha! Koco, mi se kupamo s Černobilom! Kad okrenem da pišti negdje na planima, se userem, ju, brate, neće mi biti dobro. Ja sam Rose, ja se zaboravim, brate. Ja ne znam šta da kažem. Ja sam uhlu zelenu komu zemaljec. Ja nemam vero što mi radi ovo, brate. Krećemo, brate. Meni je mama rekao da sam ja kao mali, kao dete uvijek gleda u nebo i zato imam otvorenu usta. Oni neće nas da kidnapuju, ne hoće. Znači, balkanske misterije se dosta poklapaju sa Dinerom. Sam Diner ima dosta povezanosti sa teorijama zavere. Flat planet, ravna planeta. Šta je Philadelphia Expo? Ti znaš šta je to? Tu su oni pokušali da teleportuju brod s jednog mesta na drugi. Bukvalno nestane. Jer prepoznaš još neki Hollow Planet. Da, Hollow World. Bra, središte zemlje. Bolje da ti ne pričam o Agarti. Dakle, vidite i sam Diner se uklapa sa ovom našom serijom. Da, ali mi ako budemo istražili te misterije, nećemo dugo trajati. Držimo smi Balkana. I bolje. Da mi skontaktirani s Illuminati, bro. Oduševio bi se. Da, zato što ne bi ušao u tu sektu, ali bi volio da čujem. Postoje knjige Illuminati, kada ti pročitaš. Znaš ko je Illuminatima? Rihanna, nemojte voljeti Rihanna, ne voljeti Illuminatima. Sraći, pa niko od njih nije. A i Kyrie Irving, bog to, on je najjači influencer. Cijela industrija, DMX se pričao. Svi najjači ljudi koji mogu da utiču na ostale ljudi, na nas, siroti. Misliš da bi ljudi pa i ne Illuminati? Ljudi, pa nije iluminacija uvode. Ti je on rekao? Jest. Šta ti je rekao? Pisao mail iz Illuminati, rekao nisam. Pre bi verovao da si rekao da je Goci pisao, pošto ona završila, ono, ja govom sajtu. Aaaa, ja. Od sajt triki da bi go uzu, a je i srkni. Baš ti da sam se. Aaaa, obrisao sam u dupe. Bi ostalo na zubu. To je, da, ja sam idealist.
lažeš. Tep to ne liči na piramidu. Jeste, jeste vidio. Malo liči, brate. Šta malo, ja, konju jedan? Čim si vidio, znala sam. Nema veze. Pričali smo tome da li postoje nadzemaljci influenceri. Ima. Podražili smo ska! I opet Aleksina. Brate, mi smo sad prolazimo pored mesta gdje je onaj ukleti most. Pa išli smo istim ovim putem, brate, šta ja ti kažem? Samo što bi naš brat Vejs rekao, i ko zna šta će nam sve da se desi. Znači ljudi, nalazimo se na mestu bukvalno gdje smo išli za crnu ćupriju. Samo što smo išli u kontrapravcu. To je taj prvi most, brate, kad si ja istirpao. Znači ja ne mogu da verujem. A mi sad nećemo naći na taj uglat, no? Nećemo, on je s desne strane, vidimo levo. Ali možemo kasnije da ga postavimo, čisto da mu donesemo kafu i... Pa mi nećemo, sad ćemo malo. Slikam se. Ljudi, našli smo SideQuest. Hoćemo malo da testiramo naš detektor. Mada ne vem da ćemo nešto naći. Svi čuo da ovo? Da. Stavi airplay mode. Stavi airplay mode. Na kičmu, brate. Ne mogu još mi naši kit. Dobro. Htjeli smo da obiđemo ovu kuću, ali... Gleda nekako neće. Gadno. Mozak od vanzemaljaca. Gdje nas iluminati. Oh my god, ja spojim. Ovo su lokalni iluminati. Ajde, kreni. Šta je triki? Ili odlaze? Tari. Usro sam se živ. Ja isto. Kako je gledao konj zarđali. Strašno, brate. Nije mi dobro već, brate, nismo ni došli do reda. Znači, kičmu, alo, kičmu smo našli. Šta se dešava, bro? Ju, sićo! Guess what? Nema mreže. Neka jeza me podilazi, bro. Šta je reka goca za karakondžale, ti sećaš? Da, mogla bi ja snimit karakondžala već, a? Goca, nemaš ti. Oga je ušao, ajde neki van zemaljice izgleda. Au, brate, gled drvo šuo. Šutlje, kod tvoja glava. To je zgorelo. Nije, jeste gorelo, neko palje. Nije izgorelo. Dok vam najsadnije ono zgradje, prljavo je. Imam oružje i ne bojim se da ga upotrebim. Tako da vam smiješa se ti. Gore god se ne idu sad sam, mogu oni da nas skidnu po sve. Gdje se ovo početa karakondžu? Znam se, mi sad ovako između planine. I on se vrati, nema, svi više nikad u životu. I mrak pad. Ćao. Ti normalno. Sad sam malo provozao bez vas. Upravo se desa najnevrovatnija stvar u mom životu. Nešto u životu nisam vidio uživo. Što? Stara Mazda. Gdje? A da nije naša. Ako dođu, pravit ćemo se da ne znam da je vrtenje. Ja ovdje snimim kola. Vi ne znate, ja sam jednom video u filmu samo. Kolo preslikana je Mazda. Isti auto, isti. To je to, ja sam snimio dovoljno. Isto iznutra sam. Isti preslikan auto, ja to u životu nisam vidio. Znaš, ne, vi ne znaš koliko ovo meni bitno. Ja sam toliko tražio taj auto i vidio sam slične, a lupam kvaka nije ista. Aj sad idemo kući. Aj. Mi gledamo planinu u kojoj je ceo svet priča.
kad se desi taj veliki smak sveta. I to će biti jedina planina koja će, kako oni kažu, odleteti, zato što je to jedan veliki vanzemaljski brod. Ti znaš tamo da su ljudi iz raznih dijelova sveta uzimali ove, kako se zove, svoje parcele, tako je, da bi se osigurali da kada se najavi, verovatno na Face, da se napravi event kad je smak sveta. Ali nije taj ćošak s naše strane, to je s druge strane. Da, to je s druge strane. Nebitno, ali pogledaj ti kako je. A ne, moram, pomrći. Ja drv koji iz ringa samo što je problem. Ovo je creepy, znači da se baka. Uuu, brat. Uuu. Zašto ovdje ne digneš dron, ovdje možda? Jel na tom nešto na vrhu ima, vidiš? A da, to je ta crkva, brat. Google, brate. Prvo snimi triki u facu. Triki, gledaj na telefonu šta stoji. Vidiš? Izjabavaš. God, snimi sebi reakciju. Da je. Snimi, brad. Nema zabavati. Gle, nema interneta. I pogledajte šta je Google stavio. Znači, nisam mogao dobiti informacije. Nešto misteriozno je zaustavilo Google mape da... Da gleda ovaj... Pazi, ovo je zezancija Google. Pazi, ovo redko... Ovo je zezancija Google, brate. Google nas sprda, brate. Uvoj, brate. Mi smo na ničem zemlji. Dole. Stoji kao nešto da je... Kamen, da, vidio sam. A nije, ja sam mislim da je nešto drugo. Evo, ovdje na ovom prevoju. A gledaj kako je to, znači ja nemam gdje... Pogledaj pad taj. Koliko je savršeno ravan. Ja, realno. Pogledaj kakav kadar, znači, s dronom, ovo je bolesno. Život bi dao da nešto izleti sad ovde. Batalio bi basket i se rukujem. Pa nam je stigla. Ja ne mogu da verujem, ljudi moji. I dalje održi, idemo kod da gledam neku sliku sam. Ja ne mogu da smije ovdje, brat. Čekaj, pusti se. Ja, ima neka žena. Ćucat, pazi kamerom šta radiš. Izaću i ja s toma, je. Ježla. Ne ježla se? Da. Nije politika, nije politika. Ne, nema veze. Rtanj, da. Vezno za rtanj. Nisam rtanj, kao sam udata za rtanjca. E, kakve priče kruže, one interesantnije priče, nas interesantnije. Jeste vi vidjeli nešto? Vanzemaljce nisam vidjeli. Prošli ste, piše pop, rtanjski čajevi, bla bla bla, on je neki iscelitelj ovde. Ja ga dosta dobro znam, ne mogu da sudim, mnogo ljudi mu dolazi unazad hiljade godina. Mislim. Pa opet levo doćete do jednog mesta koje jeste zanimljivo. Krste ga ovde svetilištem. Ne možete da promašite, pošto je od granita napravljeno nešto što sliči baš rtnju. Poželjno je sedeti tamo 15-20 minuta. A ima kao neku energiju. Da, ima energiju i ja bih to potvrdila. Što se tiče fenomena različitih, ja bih mogla da svedočim, a nisam popila tada dovoljno vatrene rakije. Ja sam zaista videla jedno neobično svetlo
iznad ove harletnje, narandžaste boje, koje je tako stajalo, pa nestalo. Znači, naša je kuća ono tamo što vidite, ono malo belo sa crvenim krovom. Aha, jasno. Tako da ja imam iz spavaće sobe direktan pogled i znam da mi je muž rekao, kaže, ova priča s vanjim zemaljcem, se rekao, znala sam da ste tu misleći da on hrče i da me ne čuje. A onda jednom prilikom je on bio ovde sam i, i posvedočio je on da je video u sred noći nestvarno, znači sve je bilo svetlo kao dan, nije bilo nevremena, munje, nije na časnu vam reč dajem. I onda, pošto je on ortoped, znate, oni su tvrdi, energije, onda on rekao, a ko zna šta to gluposti. Ima ljudi koji su tu istu noć potvrdili da ih je probudila jarka svetlost, nikakvi zvukovi, nikakve vibracije i da je u tom času bilo kao da je dan. Ja sam šokiran, sad se ne ježe čovječe. Sad se priča s lokalcem koji nije kao ono zalođen vernik, kao triki, da ono svaka mrlja na ogledalu je, razumeš, ono... Ali bi bubrek dao, brate, da sam bio na njenom mjestu ono par puta. Ajde priča šta je, pošto ne znam da sam dobro snimio. Brate, otvoreno sam me pitao, rekao, jel veruje, jel vidjela nešto, jel ima neko... I šta je rekla, rekao je, brate, da ona vidjela prvo neku narandžastu svetlost. To je što ona videla. Njen muž je video onaj bljesak u toku noći. Ljudi! Vanzemaljci, postoje sića! Šta je ovo? Ne znam, brate. Šta ne znaš? Ne znam više. Je laže ta žena? Mene delo kao da govori istinu. Je laže? Ona je prva rekla da nije vanzemaljca, da ne veruje u to. Ti ko ljaš? Kako što bljesci? Šta je? Neku sliku s telefonom poključio blic? Neko govore, vratno, na vrhu uključio blic. Jeste, ne znam kakav je to blic, šta je to desilo? Wow. Gdje je to? Ja mi zidemo to prvo, brate. To blizu? To je najveće čvorište energije na Retnju. Znači sad idemo, kako se zove, svetilište, ali? Svetilište, ali treba da pređemo neki most. Evo ga most. To je najveće čvorište energije. Da, izgrađeno je u obliku Rtnja. A to je dalje... Ovdje je sve spuki, brate. Da, kako neko ovdje može da živi? Evo ovdje levo. Šta? Kako put do vrha? Kako je stočajevi? Šta je? Evo ga. Jeste, brate. Sićo, brate! Ajoj, brate. Daj, tere, ja nemoj da gaciš, tere. Čekaj, da uzemo merač, brate. Čekaj. To je moja struka. Jel veraš ovo? Daj, ukapav, ježim se, brate. Ajde, pali. Daj. Već hvata signal. Ja ne mogu da vjerujem, pogledaj ti ono! Ajde. Ja se ježim, brat. Ajde, proradi, brat. Bilo je 21. Sića, definitivno postoji nešto. Ajmo. 390! Ne znamo ni čega, ali 390. Sa 21 skok na 390 i ajmo velik. Ajmo tamo, brate. Ja se tresem, brate. Ja, brate, ne reći. A šta je ovo? Ne vidim, brate, kako je ovo, brate. Tu dolaze šamani čak iz Južne Amerike. Kaj sad ovo? To se čuo. Avion. Ali ovo, brate, spooky. Ovdje je ovo. Te glava, kako je uzorelo. Lokacija je poznata kao drevno izvorište energije koje je otkrio i locirao i istraživa inženjer Jovan. 652. Au, brate, do 600 ide. Ja sam ovo testirao u stanu i nigde nije hvatalo signal, osim na Wi-Fi-u. Samo na Wi-Fi-u se hvatao signal. Odimo Wi-Fi možda. Prijelo se istražuje od 1998. godine. Ako se tu boravio do 20 minuta, 2-3 dana u nizu sa mogućim ponavljanjem za 15 dana. Šta znači ti dinari? Ne znam. Joko, gde je sleteo vanzemaljac? Kako je čudna zemlja, stvarno gleda crveno, brate. Jel ima signal? Jesi ugasio telefon? Ajoj, brate, šta je to, Triki? Pizdi, a? Sesti dalje. Ali nestaje. Povećava se, brate, povećava se. Povećava se, 260, brate. Buru, ja se ježi, što se povećava, brate? Ja se jako ježim. Što se povećava toliko signala? Jako se gubim, brate. Kako sam gubim? Ovdje su lijepi kuće najviše. Ja ovdje moram da poletim s dronom. Tako da je ovdje baš nohada, opet ona se jednako s mostom. Ne, ja mogu opet vjerujem gdje se mi nalazimo, brate. Ja sam u šoku. Toto. Još kad bi izletao neki odavde, zelenjak. Pa ja bi odmah bi mu bubrek dao, evo. Ja sam uspio u životu. Evo ti jedi.
zato što smo pričali s nekom ženom koja je videla vanzemaljce. Ja ti ozbiljno kažem, Simona, što vam praviš majmunom? Ništa još mi trenutak sreće u životu. Pa zato što mi se smeješ? Jako sam srećan, znači ti nemaš pojma kako si bio srećan kad je meni ta žena pričala šta je videla i njen muž šta je video isto. Pazi drvo. Šta je to? Paci, bok, šta se to čuje? Čićo! Šta se čuje to? Gubi signal, vrate. Znate, meni se gubi signal. Jako se baguje slika, brate, gubi se signal. Izgubio sam kontrolu na dronu. Znači, dron mi je prekinuo konekciju. Evo, pogledaj. Ništa. Pogledaj ovak. Gde? Pogledaj. Snimi god. Ništa ne dešava. Pa gde je dron, brad? Ne znam. Ne mogu da ga kontrolišem. Hod mi jedan da čujem gde. Čuti. Oh my god. Gde je dron, brate? Čuti. Meni divlja, brad, ovo. Eno ga. Gdje? Pa ko ga kontroliši sada? Ne mogu ga kontrolisati, ti vidiš da ništa ne dešava. Pa ko ga kontroliši? Znači šta je on uradio, jesi ti video? Samo što ti se vukiš, ugaći. Vrata, držim se da se ne... Kad je došao nam se vrati signal. U, brate, Porsche neki, šta je ono? Neko je došao. Neko odlazi. Neki vozi opasan, otvijek ima fijaž, bre. Vidjet ćemo, tu se neki pola. Dobro. Ko je taj lidi, vrat? Triki, koji su ti utisci? Brat. Ja sam, ne znam, rasporen sam. Error, doživeo sam error tamo. Me je samo drago da se dronom vratio. Više ga neću letat sigurno, boli ime u ozrtanj. E, si stvarno izgubio signal? Da, brate. Ja sam izgubio signal, ja sam vidio. Nekad se vratio, onda je došao. Što ne, i čekaj, jel veruješ sad u vanzemaljice? Bar malo. Verujem da ovde nešto baš nije sa normalno. Ne, nije pa to. Šta je ovo, closer to heaven? Closer to heaven? Vodič. Šerpas. Eno znak vanzemaljaca, brate, to je to. To je to, došli smo na to mesto. Gde? Eno ga video je lik, brate. Vodice, vidi kako su lijepi. Joj, ste istina. Pijete kamera, a?
slikaš to? Pa malo da snijemo. Nemoj to, gasi. No, može da ugasi. Šta smo mi uradili, brate mi je? Ovo je, ne znam. Mi se uvalio tako sranje, brate. I mi smo tu zaglavili dobrih 2,5 sata. Ja ne znam kako da vam opišem šta se tu dešava. Bukvalno ja i god smo ostali Trikije tamo. Trikije u raju. Trikije ovako. Ne znam šta da kažem, brate. Bukvalno ja ne znam šta da kažem. Mi smo sad tamo 2 sata, 3. Kako ćemo Trikije izvući, brate, odatle? Aj, reci mu, brate, da je meni nešto loše. Znači, ja s tamo ne vraćam, brate. Ne vraćaš s tamo? Ja čekam koju. Ovo ti je užas, brate. Ovo su misterije, brate. Znači, ovo nisam očekio ni blizu, brate. Ni blizu, bukvalno. Tamo je moja jakna i moj telefon, uzmi ih kako znaš i umeš. Ja se neću vratiti. Reci mi, nešto nije dobro. Ovo da reci. Reci nešto nam iskrstvo, nekom se zvao, ne znam, nisam nešto. Reci da moramo se nemo još. Ok, ljudi, ja sam ostala sad sama u kolima. Dario se vratio nazad da pokupi Trikija. Ja više nikad neću ići s njima. Ovo je prvi put da sam pričao čovjekom koji, brate, ima direktan kontakt sa vanzemaljcima. Na direktan kontakt, nego ono da... Ti već snimaš? Snimam, bre. Što to pišti? Ništa. Vrtao su uključili. Hvata signale, a? Brate, lik je napričao nerealne stvari. Bukvalno nerealne stvari. Javo dao nam je ovu knjižicu njegovu. Pazite, samo cover. Možda ste toliko očajan Photoshop, brate. Bez obzira, brate, ali javo. Ovo je muški kao vanzemaljac. Brate, ne znam šta ti kažeš, Tito, znači... Ja uoči nisam sklopio, znači, ja ne mogu vjerovati, znači, ja pričam s čovjekom koji bukvalno, ceo život mu je jedan vanzemaljski život, ono. Vidio si sam gdje živi, ja ne mogu to da opišem, ceo ambijent. Ja... Znaš što ja Trikije mislim? Štitnu žlezdu. Brate, sad ću ti ja reći, ludost i genijalnost, znaš šta ih razdvaja. E pa to, e. Ja ne znam, brate. I ja ne znam sad na koju stranu ja, ali pazi, evo, kao, kad ste vi izašli, ja sam ušao u srž. Do you believe in UFO? I want to believe. Okay, Google. Why you want to believe in UFO? Sorry, I didn't understand. Sorry, I'm not sure how to help. Mršu k***. Stari pog YouTube, stari od njih. Stari dok ću napad, nije mi dobro. Morajte stari. Okay, Google, who is more famous, Aca Lukas or Snoop Dogg? Sorry, I don't know how to help with that. Ko je poznati p***? Okay, Google. Sorry, I don't understand. Šta moram da govorim? Ok, kad Google... Ok. Šta ok? Do you believe in heaven? Here's what I found along your route for Kevin. Ne! Odošu mi u Englesku, brate.